prati. Kako vi gledate na, evo, prvo taj protok vremena 60 godina, a da onda nemamo baš sve odgovore? Prvo je počela priča da se on lečio nekim lažnim lekovima, veterinarskim nekim, ne bili se razboleo da ode u Rusiju. Mm-hmm. To nije radio on, jer onda je aluzija bila na nas advokate, jer ja ulazim, mene ne pretrese. Mm-hmm. Znate, ono, samo da ne zvoni telefon, a ne... Da, ja sam išao, eto, kroz taj zatvor, kako sam teo. Da je neko od nas... To donosio. Donosio i tako dalje. Mislim, glupost. Ali, jer zašto vam to tvrdi? Pa Slobodan Milošević je mogao da ode u Rusiju kad je god je hteo. Rusi su mu nudili. On je poslao sina da se spase sankcija i revanšizma koji bi bio izložen sigurno. Tako da je hteo da ide u Rusiju, otišao bi pre Haga, da. Naravno. Međutim, ono što je za mene definitivno sigurno, to je da je on umro od iscrpljenosti. Jer vidite, Momir Bulatović je bio mnogo dobar prijatelj. Stvarno smo bili mnogo dobri prijatelji. I još jedan, treći, ili nije bitno, i on je upao. I onda smo razgovarali nas dvojica. On je trebao u ponedeljak da svedoči u korist Milošević. Kasnije je svedočio meni kod Šajnovića i vaš sagovornik. Obrad Kesić. Obrad Kesić, koji je mnogo pomogao Šajnoviću. I da mu se zahvalim još jedan. Kao svedok saradnika? Svedok. Odbrane Svedok, da. Jer on je govorio o Clintonu i o njegovim nemogućim uslovima. Zašto Milošević nije potpisao sporazume, zašto je to bilo nemoguće. A to smo mi branili i to je otpalo kasnije od presude. Dakle, za Miloševića, on je bio stara škola. Znate, 20 dana je mlađi od mene bi, Milošević. I mi smo naučili na papir. A vi ste mladi naučili sada na ove... Telefon. Na telefone i na... Tablet, kompjuter i to. I tako dalje. Kompjuter. I mi smo naučili na papir. Tako da sam ja i Šajinović je bio njega da mu pomogne. I ja sam više puta išao kod njega. Iako ga nisam tu branio, ja bih kao branilac u Beogradu. Jer ja sam do kraja ostao branilac u Beogradu. I onda je to on imao jedno brdo papira. I onda je stalno to čitao i beležio, upoređivo. Bilo je Udruženje Sloboda u Beogradu, to su isto advokati, pravnici, istoričari koji su slali ovim advokatima u Hagu. I on je to sve čitao. I ja mislim da je Momir Bulatović tačnu dijagnozu dao, jer kad je u subotu otišao kod njega da se dogovaraju kako će u ponedeljak da svedoči, on mu je rekao, pusti me da se ispavam, ne mogu da izdržim više, iscrpljen sam, i te noći je legao da spava i više nije probudio. Dakle, ja lično mislim da nije nikakav nasilna smrt, ali da su ga ubili iscrpljivanje. Jer gomilom papira... Svesno i planski, da. Svesno i planski, naravno. Kao što sam i rekao da je prodat, zato što je, i hvala Bogu da je ta knjiga, to je pregovarač koji je rekao da su pare donete. Za Ruse ne znam, ali su mi rekli da je 50 miliona dolara neko podeli. Da li je tako ili nije, ne znam. Ali ovo znam sigurno, jer je... Begović to je napisao, koji je pregovarao i napisao u knjizi da je on prodat u Hag da bi se otpisali dugovi Srbije. I još nešto, vrlo je važno. Borka Vučić je otkupljivala te dugove srpske za dolar i jedan cent. To je tako, znate, kad su dugovi slabe mogućnosti da se naplate, onda prodaju dolar za pola dolara, za 20 centi i tako dalje. I ona je to kupovala i onda ih upravo i ovi iz DOS-a otkucali Borku da otkupljuje dugove. Mi smo mogli da otkupimo dugove za 34.000 dolara od 700-800 miliona.
I to je bilo... Podeljeno su mišljenje, što je sada i Goran rekao, u vezi sa svim tim dešavanjima i u Hagu i evo, tokom svih ovih 16 godina nakon smrti. I evo samo da se još kratko vratimo na sada možda i ove paralele i time da zaključimo razgovor između ovih intervencija u nekadašnjoj Jugoslaviji i sada ove ruske invazije na Ukrajini. Vidimo da pomenuti Wesley Clark kaže da on ne vidi nikakve sličnosti u vezi sa tim. Kako vi to komentarišete budući da eto na neki način ste i tekako bili uključeni u sve? A kako nije? Pazite, oni su nama govorili da se, optužnice je bila od dana bombardovanja na ovamo. Da će sprečiti genocid. Sa tim nazivom i s tim bombardovanjem. Sad će i slično da bude da sprečavaju genocid. Koji bi se desio ako bi se desio. Dakle, isto identično je situacija sa Ukrajinom kao i sa Kosovom. Jedan deo treba Ukrajine da se izdvoji. I ovi to podržavaju. Odnosno, ne podržavaju Zapad. A kod nas su podržavali, Rusi podržavaju, ovi ne. Isto, mi smo imali Amerikance koji su podržavali Kosovo. I dvostruki aršin. Dvostruki aršin, naravno. Ali, da se razumemo, međunarodno pravo ne postoji. Ne postoji više. Dakle, mi o njemu pričamo mrtvo slovo na papiru. To je pravo jače. Zato je mi govorimo, mi možemo da posredujemo. Mi imamo puno srca za to. I imamo i dobre odnose i s Rusijom i s Ukrajinom. Ali pitaće ljudi ko to posreduje. Treba bude velika sila. E pa mi nismo velika sila, samo znamo da ginemo za velike sile. Pa je kraj da jednom prestanemo da ginemo. Za ove ili za one. Ako je nekako moguće. Hvala vam mnogo, gospodine Fila, na izdvojenom vremenu. Hvala mnogo i vama. Družit ćemo se i narednih dana, s obzirom da, eto, bliže se izboru, a vi ste jedan od kandidata za gradonačelnika, ali je to... Ali o tome ćemo neki drugi. Hvala vam. Jasno.